moj mamar i dobrodošli u još jednoj epizodi serijala Gradimo Samaru. Znači ljudi, evo nas u još jednoj epizodi i ovo je jedna od specijalnih epizoda zato što ljudi danas, znači u ovoj epizodi vam dajem link mape, znači koju imate dole u deskripciji, znači imate dole u deskripciji link mape, tako da svi koji ste željni da igrate znači na ovoj mapi, igrajte na ovoj mapi, znači imate sad dole u deskripciji i uživajte znači u mapi. E sad sam malo ovo dodao da bude onako radi dekoracija, tako da ima neku animaciju i slično tako. Znači kao što ste mogli da vidite, ja nisam stigao da snimam Minecraft zato što sam imao problema znači sa snimanjem, sa frame dropovima i tim sranjima, znate te znači furke i to sve. Tako da i dan danas imam, evo kao što možete vidjeti, ali ja ću to nekako popraviti. Znači ima mnogo tih game recordera i tih sranja, tako da ono, ovaj kako se zove, moram da nađem jedan od boljih. Znači trenutno snimam sa Bandicamom i on mi je nekako najbolji, znači ima najbolje funkcije, ali nešto mi frame dropuje. Ja stvarno ne znam zbog čega meni to frame dropuje. Ili je to zbog kompjutera ili zbog nečega, znači stvarno ne znam, tako da ono je nebitno skroz. E sad, šta sam ja ti jedan pričam? Znači vidite ovaj mu, sad se vi pitate što ćete ovaj mu, što ste uveć ovo pravio, kretin, ne šali se. Znači ja sam ovaj most napravio, to jeste ove stepence i ovaj most, zato što ćemo gore da gradimo novu građevnu. Znači ovo je najava, znači najavna epizoda, a to će biti roll coaster. Sad ću vam znači pokazat, kao što možete vidite tu imamo stepence koje su mnogo dobre. I ovdje se nalazi znači velika platforma, znači na kojoj ćemo da napravimo roll coaster. Tu će sine biti senzacija. Tu će biti Luna Park, tu će biti Bože, ko što bi jedan rekao, znači Bože, tu će biti sve, vidite znači te Luna Park i to, znači tu kad napravim onaj, kad Amar napravi taj roll coaster, tu će ići ovako gore pa će se spustiti ovako dole, vidite, pa će ići vamo, pa znači to će biti senzacija jednostavno, znači kad kažem senzacija odmah znajte da će to biti Bože. Tako da ljudi, evo tu sam malo izgrađivao te stepence i tako dalje. Znači malo sam ovo uređivo i vidite znači da ono ljudi mogu da idu gore, a ovaj mi se most najviše sviđa, tako da eto malo sam to dekorisao i tako dalje. E sad, danas imamo da pričamo o vrlo zanimljivoj temi, a to jeste znači o liku koji se zove Gaming Show 1000. Znači da malo ispričamo o njem pošto znači nešto mu je krivo ovo. E sad, kažu da on snima kao 2 godine na YouTube-u i da nema aktivne subscribera u ono. Znači ljudi, ja sam gledao njegove neke klipove. Znači on nikako nije prozivao, on je samo tema znači klipa, razgovaramo o njemu, znači kao o čovjeku nekom. E sad ovako. Znači ja sam, evo vidite, porke dolaze buše. Znači ja sam gledao neke njegove klipove i mogu vam reći znači da najviše što me mrzi kod njegovih klipova, to jeste što cijelo vrijeme priča o gameu, znači o gameu i tako dalje. Ne priča o nekim situacijama, dešavanjima, šta mu se desilo, kako se on osjeća i tako dalje. Znači to je naj... Slušajte me znači fino. Ako želite da uspijete da privučete nekako subscribere vama, znači da vas subscribere prate zbog nečega, znači morate da pričate o nekim zanimljivim stvarima. Znači ne možete vi samo snimati Minecraft i pričat znači danas je Minecraft najbolja igrica, a on su nešto... Znači koga to briga? Mene znači, ja kad gledam nekog lika da nešto priča, znači što mene briga što je Minecraft znači uzeo neki tamo peder što sad ima on Minecraft u svom vlasništvu. Znači mene to ne zanima, meni je bitno znači da ja vidim kako ti se ponašaš znači na klipu, kako ti osjećaš, kako se ti osjećaš kad snimaš klipove, da li je tebi zanimljivo tu ono Raja, vidite znači kako ja opušten pričam, znači nema tu stisanja i zato me Raja voli. I on se brate kao buni što on ima malo subscribera, njemu je to krivo, znaš, ima snima 2 godine, nikoga ne prati, znači, i njega Šone nazove, znači, ne znate ko je Šone, isto ima na YouTube, znači njega Šone nazove i on kao priča, meni to Šone priča naravno, i kaže on kako ovaj, kao šta misliš o Edinu i Amaru, znaš, ono, kao Edinu laguje mikrofon, kao ne valja mu mikrofon, treba to da popravi, ne volim takve klipove, kao ne voli Nugata i ove ljude, znači ne voli ove balkanske youtubere, kao on to ne voli ništa, to su kao najgori youtuber, ovo ono, znači tako meni što ne priča, kao to su najgori balkanski youtuber, samo priča i znači nekim situacijama i tako dalje. A te situacije, znači,
koje oni pričaju i baš i dovodi do njihovog uspjeha. Znači, eto, vidjeli ste Gaming Show 1000 League, znači priča samo o gameu i on hoće, znači, da očekiva da nešto dobije, znači, neke subscribere i tako dalje. Znači, vi prvo ljudi morate da steknete vaše subscribere da vas prate zbog nečega. Neće vas niko prat zato što ti nešto tamo pričaš Bogu iza nogu, znači koga niko ne zanima. Znači, mene iskreno ne zanima kad neko priča nešto kao e, bate, ovo, ono, znači, ono, to je retardirano skoro. E sad, brate, vidi snijega, oj, buš, šta je ovo, gledaj snijeg, vidi gotive, ostaćemo ovako, znači, ostaćemo ovako. I znaš, ono, nikog ne zanima, znači, morate biti nešto što će steći vaše subscribere da vas prati, znači, ne možete vi samo pričati o jednoj situaciji, to je to, znači, ono, to je smor, bukvalno. Ja više volim kad nešto pričam, šta sam radio ili tako dalje, znači, ja to volim najviše. Ali najgore je znači kad pričate o nečemu što je skroz dosadno, znači to me nekako dosadno. E sad, on je rekao kako ja slabo gradim i tako dalje, znači ono, vidjeli ste i sami da ja slabo gradim, to jest ne sad slabo gradim, nego ja više volim da pričam sama, znači tokom klipa. Meni nije bitno kako vi reagujete na klipove i tako dalje, znači meni je bitno da ja vidim kako, da ja sa vama pričam tokom klipa, da se ja zabavim, da ne bude klip smore, znači da klip bude božan. I tu je nešto najbitnije u YouTube, znači, eto, ja vam sam kažem, znači, samo pričajte, znači neke doživljaje, da ljude zanima to što vi pričate. Da im ne bude dosan tokom klipa, znači, kad sam ja pričao ne događaje se ekskurzije, vidjeli ste, znači, ljudi su ono skroz izgotili, znači, zanimljivo im slušat kad neko nešto radi. Tako da i vi to pokušajte, vidjet ćete, znači, kakve će se promijeniti desiti. I, ovaj, da jedi ne valja mikrofon i tako dalje, ne bi danas čovjek imao 20.000 subscribera, nek bi imao 2.000 subscribera. Tako da, ljudi, nemojte se palt na opremu i tako dalje. Znači, da vi samo vidite kakvu ja opremu imam i kompjuter, znači, vi plakalo, to jeste, plakali bi, znači, od tuge na čemu ja snimam. Tako da, ono, ljudi, nemojte se furat na te fazone, znači, ono, vi možete da imate kvalitet, bože, ako vi niste zanimljivi, znači, vi ako niste zanimljivi, to odpi i pište, znači, bukvalno nemojte ni snimati na YouTube. Tako da, ljudi, to bilo to za e-klip, eto, malo smo se ispričali i rekao sam, znači, šta će biti u sljedećoj epizodi, evo, malo smo tu sve izgrali, tako to. Tako da, ljudi, ako vam se sviđa epizoda, ostavite like, sub, koment, imate dolu u deskripciji, znači, kad kažem u deskripciji se nalazi, kad kažem na stranci, nalazi se na postu videa koji sam postavio na stranci, znači, eto ga, tako da me više ne pitate, tako da to je bilo to, uživajte ostatku dana i vidimo sljedeći klipu, ćao!